Među 76 srpskih sportista koji su do sada obezbedili olimpijsku normu za Rio nalazi se jedan biciklista. Ivan Stević, on je bio na olimpijskim igrama i u Atini, i u Pekingu, i u Londonu. Ekipa olimpijskih krugova provela je jedan dan sa njim i videli smo kako se priprema za Rio. Toliko nam se svidela priča da smo krenuli da vežbamo za vožnju bicikla. Postoje tri glavna momenta u našem odrastanju, a to je prvo prohodamo i protrčimo, naučimo da plivamo i da vozimo bicikl. Tako da je bicikla, ja mislim, urezana svakome u memoriji kad je naučio da vozi na 2 točka bez pomoći točkića. Ja mislim da se svako seća i da to svako dete pamti. Koliko dnevno treniraš i kako izgleda tvoj trening tokom dana? Evo, ovo danas što vidite je trening snage na avali. Vozi se na niskom broju obrtaja i niskom pulsu. To je zamena za teretanu, jer mi teretanu upražnjavamo samo u zimskim periodima. Kako se oporavljaš tokom trke? Recimo da je na godišnjem nivou neka prosječna kilometraža vrhunskog biciklista oko 30.000, što bi značilo da na dnevnom nivou to bude oko 100 km u prosjeku, s tim što postoji dani kad se vozi 50 km, a ima i dana kao što će biti olimpijske igre kad se vozi 250. Tako da je to na godišnjem nivou tako neki 30.000, a sam oporavak je veoma bitan i to je cela nauka okrenuta u sportovima izdržljivosti, a pogotovo biciklizmu. Tako da je veoma bitna i unos energije, to jest kalorija koliko ćemo uneti i potrošiti, kvalitet hrane, energetski napici u toku trke. Sve to je otišlo na veoma visok nivo, jer i sam sport je otišao veoma daleko sa naukom. Tako da biciklisti moraju 24 časa da se bave sobom i svojim telom, ne bi li došli do vrhunskog rezultata. Kako izgleda ta vožnja u grupi i kako takmičari koriste zavetrinu? Pa u grupi veoma je bitan rad ekipe, što možemo da vidimo i na televiziji, koliko se koristi zavretina i sama taktika u toku trke, ko će da predvodi trku na početku, za koga se radi za kraj trke, tako da isto je i na olimpijskim igrama veoma bitna ekipa, ali nažalost ja ću biti sam, što je s jedne strane i dobro, jer mogu samo na sebe da se oslonim. A da li postoji mogućnost da se dogovoriš sa nekim još takmičarima iz drugih zemalja? Naravno, uvijek tu postoji prostora, dosta vozača na samoj trci su moji dugogodišnji prijatelji. Jeste da vozimo u različitim ekipama i državama, ali znamo se, tako da i tu nalazimo vozače s kojima možemo da pravimo taktiku i da sarađujemo zajedno. Kako dolazi do padova u trci? Pa padovi su prateći deo naših sporta, nažalost, stvar koju mi svaki dan na trkama doživljavamo, to je prateći deo i jednostavno dešavaju se i iz nepažnje i zbog vremenskih uslova i zbog samog terena. Tako da ima dosta faktora koji utiču na našu sigurnost. Ali kao što rekoh, to je prateći deo i to je sasvim normalno za nas. Obično su to derotine pri padu, ali dešava se da pukne ključna kost i nešto slično tome. Kako ti prebrodiš krizu? Kako sebe ubediš da treba da nastaviš? To je moment koji se nauči prvo na treningu, a to sam sportista mora da ima u sebi. Jer to je prateći deo i jedan neizbežan moment u bilo kom sportu, tako da jedino je razlika što u biciklizmu ti momenti su češći jer takmičenja su veoma duga i čovjek mora da prebrodi mnogo krize u toku jednog dana. A da ne pričamo o tronedeljnom takmičenju kao što je Tour de France ili evo sada Giro d'Italia u toku, gdje je vozač na svakodnevnom nivou
prolazi krize kako na bicikli, tako i van, jer oporavak je veoma težak i zahteva svakog minuta da se vi posvetite vašem organizmu i vraćanju u normalu. Koliko puta se popneš na avalu kad treniraš ovakav jedan trening? Na treningu je oko 11 minuta, recimo. Kad radim snagu, treba mi između 11 i 12 minuta. To je 4 km i 200. A rekord avale na trci je, ja mislim, 8.36. Što u prevodu znači 30 prosek. A to je, moram priznati, ozbiljna brzina, jer to na treningu ne može da se ponovi. Ono što trka donosi jeste ta brzina koja se teško simulira na treningu. Zato mi nekad imamo treninge iza motora i iza auta, ne bi li napravili simulaciju brzine. Kako na uzbrdici, tako i na bilo kom delu. Da li nekad tokom trke pričaš sa sobom? Šta radiš kad tako traje trka toliko sati? Pa pričamo međusobno, a drugo, velika je koncentracija u pitanju, pogotovo kad su predeli brdoviti. Jer tamo gde ima brda ima i spusta. Na spustu nema mnogo priče, tu je koncentracija maksimalna jer su brzine velike i preko 100 km na sat. Tako da biciklista mora da bude skoncentrisan, a to je veoma teško na tako dugačkom vremenskom periodu kao što je 6-7 sati trkanja, što će biti u Riju, 250 km. Koliko košta jedan bicikl? Naravno, veoma su bitni faktori bicikl i sama oprema koju biciklista koristi. Vrhunski bicikli se kreću oko 10.000 eura, a jedan biciklista u ekipi posjeduje minimum 3 bicikle, a nekad i 6, zavisi od same ekipe. Tako da mnogo novca je potrebno za jednu ekipu da opskrbi sve svoje vozače. Zašto je lepo baviti se biciklizmom? Pa, biciklizam po meni na rekreativnom nivou, ja mislim da je jedan od najlepših, jer je dinamičan, vezan za prirodu. Jedan od razloga zašto sam ja počeo da se bavim biciklizmom je ta sloboda koju vozač na bicikli posjeduje. Brisan prostor. Jednostavno ta sloboda koja je tu i borba sa samim sobom. Vi konstantno imate borbu sa samim sobom na bicikli, jer je naravno fizički mnogo teško, ali još teže je izneti to psihički i podneti na samom drumu, jer se treninzi svode i na 5, 6, 7, nekad i 8 sati u kontinuitetu, tako da nije samo fizički moment tu presudan. A kao rekreativni sport mislim da jednostavno pruža nešto što retko koji drugi sport može da pruži, a to je ta sloboda i upoznavanje prirode, uživanje i naravno moment najbitnije, a to je da budemo zdravi.